Ćao, ja sam Ljubo sa kanala CS Balkan i kako je Valve krenuo da update-uje CSGO na svakih par nedelje i ubacuje u igru nove mape sa workshopa kao što su Abbey, Ruby i Workout, rekao bih da u budućnosti možemo očekivati da još neke mape sa workshopa budu ubačene u igru. Ali koje od trenutnih imaju najveće šanse da to i urade? Kao i uvek u ovom serijalu izabrao sam tri od najpopularnijih, najlepših ili one koje je uradio neki zvučni mapmaker i pokazat ću vam, pa možete sami da kažete koja ima najveće izglede da bude ubačena u igru u nekom budućem update-u. Počinjemo sa mapom za koju ja lično mislim da će jednog dana sigurno biti u igri, a to je Iris. Mapu je napravio Bupkez, sećate ga se verovatno, to je originalni kreator Miraža, između ostalog. Ovu je napravio u saradnji sa Oliverom, gde je Bupkez napravio layout i napravio mapu da bude takmičarska, a Oliver je napravio modele i detalje i praktično dao mapi život. Ovo je Bomb Defusal mapa smeštena u malom američkom gradu iz 50. godina 20. veka, sve sa starim automobilima, zgradama i klasičnim američkim dinerom. Mapa izgleda jako lepo, a verujem da je dosta dobra i takmičarski, budući da je napravio Bupkez koji prilično dobro zna šta mapu čini takmičarskom. I iskreno mislim da možemo jednog dana da je vidimo u igri, bilo to kao deo neke operacije, ako ikad bude izašla nova operacija, ili u nekom update-u uskoro. Sljedeća mapa za danas je Village, interesantna Bomb Defusal mapa smeštena u srednjovekovnom selu. Ovu mapu su napravili znatno manje iskusni maperi, Almas, Red Skittle, Foxy i Trevor. I Super Dirt, koji im je bio moralna podrška, kako oni kažu. Što se gameplaya tiče, mapa je dosta solidna po mom mišljenju, nije užasno komplikovana i čak bi mogla da se igra takmičarski. Međutim, u teksturama se, nažalost, vidi njihovo neiskustvo u kreiranju i čisto sumnjam da će je Valve staviti u igru. Neke teksture i detalje izgledaju jako dobro, dok neki izgledaju kao da je mapa napravljena za CS Source. Jedini razlog što je jesam ubacio u ovo listu jeste to što je najpopularnija mapa na workshopu u poslednjih 6 mjeseci. Tako da ne mislim da ćemo ovu mapu uskoro vidjeti u igri, ali ako nastave da rade, jednu buduću mapu ovih mapmakera bismo vrlo lako mogli da vidimo. I poslednja mapa za danas je prelepa mapa Golden, koja dolazi od mapmakera King of Corna, odnosno kralja kukuruza, kome je ovo prva mapa ikada i moglo bi reći za njega prvo pa muško. Mapa izgleda jako lepo i layout je dosta obećavajući za takmičarsku igru. Po tome je relativno slična Abbeyu, gde vidim da bi mogla da bude takmičarska, ali nisam potpuno siguran jer je nikad nisam igrao. Mada ko zna, možda ću i dobiti šansu pošto je prilično kvalitetno urađena mapa. Doduše ima nekoliko mana, u komentarima mape sam našao da je Skybox dosta loš, a i video sam da veliki broj tekstura je uzeto direktno iz Half-Life 2, što sumnjam da će se ljudima iz Valve-a svideti, što zbog toga što oni vole originalne modele i teksture u workshop mapama, toliko zbog toga što teksture iz 2004. godine ne izgledaju baš lepo na mapi iz 2019. Ovo je bio jedan kratak video o trenutno najboljim skorašnjim workshop mapama. Šta vi mislite? Da li neka od ovih mapa ima šanse da se pojavi u igri? Recite mi svoje mišljenje u komentarima. Ja sam Ljuba, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali, hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sljedeći put.